Gledaj kako ima lepe trepavice. A noge dugačke, mogla bi njima da obgrli i tebe i mene zajedno. Meni deluje baš negovano. Osjećam ovde kako miriše. No jok, sise su je glavni argument. Ne, meni nokti. Pogledaj crveni lak. Odiše erotskom inteligencijom. Šta si ti neki pedikir, manikir, kozmetičar? Šta nju da montiraš ili da kresneš? Nisam pedikir, nisam ni seksualni manijak. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Ljubiša. Da, izvolite. Mislio sam da popijem u piće. Ne mogu sad drugi put. Ja sam Ljubiša. To si već rekao. Mislio sam da popijem u piće. Rekla sam ti drugi put. Ovo je drugi put. Ti baš ne odustaješ. Obično ne prilazim ovako hajdučki, ali ovo je izuzetak. A, još jedan uporan. Dobro, što si teo da mi kažeš? Pa nestam, nikad nisam stigao do ovog dela.